Zanima me, kaj se bo zgodilo drugo leto. Sad ću da vidim. Evo ovako, vi ovdje vidim imate crnu magiju. Vidim da ste pod uplivom črne magije. To vidim. I recite mi vaše ime. Poveti mi vaše ime. Ivanka. Dobro. E, vidite ovdje, vi ste bili u prošlom životu kokoška. U prešljem življenju ste bili kokoš. I mora to... To mora da se skloni da bi vam iduće leto krenulo. Da bi imeli sreće u prihodnjem letu, vam moram umakniti magiju. Sad ćemo mi to da sklonimo. Zdaj bom to naredil. Evo ga. I skidam vam crnu magiju. Odstranjujem vam črno magijo. Malo se teže skida. Malo teže odstranjujem. Vidite da se gasi, ali može. Gasi se, ampak gre. Evo ga. Dosta ste vi propatili u životu. Veliko ste pretrpeli u življenju. Ja. Čujete kako pucka? Aha. Slišite kako prasketa? Aha. Evo. Ovo se skida polako magija. Osjećate se već malo bolje. Se že počutite malce boljše? Ja. Evo ga. I to je.